Dobar dan. Pa ja mislim da samo potvrđujem ono što sam rekao juče. I ovog puta vraćamo ponovo jednog našeg bivšeg igrača u crno-belu kuću. O Nikoli mislim da ne treba puno detalja pominjati. Znate ko je Nikola Aksentijević, znate da je pre godinu dana otišao iz Partizana, bio u Viteseu i evo sada, posle tih provedenih godina dana u inostranstvu, vraća se ovde i ono što je još bitnije za Partizan i za mene lično, to je da vraćamo našu decu koja su napravila velike uspehe s Partizanom, tako da od njega očekujem samo da nastavi ono što je radio pre dve godine i naravno da donese se veliki doprinos u ostvarenju ovih ciljeva koje je fudbalski klub Partizan zacrtao pre početka ove startne sezone. Ja bih hteo da se zahvalim fudbalskom klubu Partizan i ljudima u klubu što su mi ukazali da se vratim u svoj klub gde sam napravio najbolje korake, jer sam tu ceo život i sigurno da mi je drago što sam se vratio u Partizan. Nadam se da ću dobrim igrama opravdati poverenje ljudi iz Partizana što su mi, još jednom kažem, dali veoma veliku šansu za mene, jer imao sam iza sebe jednu godinu koja mi je bila mnogo teška u ovom životu. Nadam se da ću to ovde u Partizanu prebroditi i mislim da ćemo doći do zajedničkih uspeha. Pa da, jeste, insistirao je trener Fred Rutten da dođem u Vitesu, otišao sam sigurno iz Partizana kao pojačanje, desilo se šta se desilo. Nisam, kako kažem, dobio šansu tamo, ne bih želeo o tome da pričam, ja možete moje menadžere da nazovete pa njih da pitate za to, ja stvarno ne želim o tome da pričam i da se vraćam na svoju prošlost. Ja sam od danas igrač Partizana i samo razmišljam o Partizanu, šta se desilo u prošlom periodu, to me više sigurno ne zanima. Jeste, to je pozemica od jedne godine koja će danas se ponovno još jednom uspešno provesti s nama i ostvariti sve ciljeve koje želimo. Ne, on je i dalje član Vitesa i s obzirom na to ponavljam još jednom pozivnice na godinu dana, pa ćemo normalno vidjeti u toku cele sezone i na kraju godine šta sve može da donese. Ono što je bitno to je da pre svega Nikola zna obaveze, zna šta znači igrati u Partizanu i pre svega mi znamo šta on može da donese nama. To je ono što je najbitnije. Ono što je on rekao, prošlost nas ne zanima, to što se izdešavalo ne interesuje nas, možda je i premlad otišao u inostranstvo i nije uspeo da se možda navikne na neke stvari koje se traže, odnosno koje zahtevaju ljudi u drugim klubovima, nije se adaptirao. Ponovim još jednom, imamo jedna prilika da stekne još jedno iskustvo igrajući za jedan najveći klub i normalno da ponovo sa svojim igrama se predlože ostalim, odnosno pre svega treneru koji će biti u Vitesu. Pa on nama dolazi kao igrač Vitesa. Znači mi za prethodne stvari, opet ponavljam, nema razloga da prokomentarišem, ne znam kompletnu situaciju. Znamo da je Nikola bio u Vitesu i mi ga dovodimo kao pozivljeni igrača Vitesa. Pa da, sigurno, trenirao sam sa prvim timom, a svaki ponedeljak je tamo igraš za B tim, tako da sam svaku utakmicu odigrao tamo na visokom nivou i popravio sam, što se kaže, na bolje odbranu, tako da vidjet ćemo, Partizanu ću to primeniti i to je to. Pa dobro, sigurno nama, deci Partizana, je san da igramo Ligu šampiona. Ja sam pre dve godine i kao što sam rekao kad sam potpisao prvi put ugovor profesionalni sa Partizanom, skupljao sam lopte protiv Šahtjora, Partizan Šahtjor, tako da je meni san, ja sanjam o tome. Jedan san mi se ostvario, da obučem crno-beli dres, obukao sam ga, sada mi je san da uđem u Ligu šampiona. Nadam se da ćemo imati šanse da uđemo i mislim da Partizanova deca znaju kako se gine za Partizan na ovom stadionu.